ste vi? Ja sam Mišin unuk. Oj, Miša je meni deda. Ja sam u stvari Mišin deda. A, dede Milan? Ne, ne, to je druga dinastija, to je. Ja sam onaj pravi deda, Žika Pavlović. O, izvolite, Žiko. Hoćete da pozovem Mišu? A, ne, nemojte ga prekidati. Ja mnogo volim kad on muzicira. Ljubi ga, deda. A, ovaj... A ko ste vi? Ja sam Lilika. Lilika. Radim ovde. A šta radiš? Kao kućna pomoćnica. A. Hoćete da popijemo nešto? A, pa, ovaj... Može, ali... Da se kucnemo. Važi. Ja.